Чуйково обставини втори панују у Хотаров Срима, слунјечнику одбитују и ту парасти за терас немају бриги. Највеце те овјарки зашате у општинах Печинци, Рума и Инджија, а у Шидзе 200 хектари под меркантилним и 232 хектари под слунјечником за ношење. По оцени за Сримски привредни комори, за тоту овјарку на јешень треба обчековат солидни урожај и добру откупну цену.